Evo tamo klupa za odmor. Baš fino. Eto što lepo. A ovo je novi detalj koji ćemo da snimimo. Crkvica. Šta je to? Da, tu je nekad bila crkva. A, to je. Antanas. Znači, baš tu su tu negdje bilo. I kad dolaze ljudi ovdje? Pa ne znam tako. Za koji praznik? Mislim da nema određeno, nisam siguran. Mi smo tu nekad slavili, baš tu iznad smo, tu smo uvijek slavili za rezoju. Kad smo počinjali, bioše topla vremena. Kao sad što se vraću ponovo toplo da bude da. Februar. A ovaj spomenik? Taj spomenik, mislim da su tu i selo da su provijeli. To sad beš ima. To ima 15 godina, 20 godina. Taj krst je star. Ovo se vidi da je star. Krst je taj star. Star, star. Da, to vidite, ima možda nije pročita. Ja da ne pišu ništa. Pa sad, kako je tu, niko ne zna. Nekako je bilo. Moguće je baš da je tu bila crkva. Pa sve. A ljudi su nekad negde morali da žive. Jest. Ja sam se uvijek pitao, što ste ljudi, na primjer, naselili u Zastupci. Sam bio, topli do. Ali sigurno ih neka muka ne terava gore. Jest. Svuda su išli. Bude kad se radi vinograd. Nekad da nisi smeo čoveku peške da prođeš kroz parcelu, sad možda s kamion da proteraš. Da. Sad može da mu kopaš mrtve svinje. Može svašta, svašta može. Hajde, autobus kreće. Gradski prevoz. Opa. Čekajte sad da se... Karte plaćamo? Ne. Može, ajde. Besplatan prevoz. Ne.